imam utisak da su ljudi shvatili ono što mi kao menadžment želimo da im prenesemo, a to je jedna suštinska promena politike bolnice i mi polako, korak po korak idemo ka implementaciji tih nekih osnovnih ciljeva, a to je pre svega da mi moramo da radimo na kvalitetu i na unapređenju zdravstvene usluge. Ono gde sam ja bio u početku možda i bojažljiv i skeptičan, a sada sam siguran da to moramo da uradimo, mi ćemo morati da uđemo u jedan proces akreditacije i standardizacije. Znači, to u zdravstvu kod nas nije baš popularno i ne funkcioniše, ali pre ili kasnije morat ćemo da to uradimo i što se nas tiče, bolje da to bude pre. Mislim da će posebno biti zadovoljni ljudi koji imaju kontakt sa Tigrom, odnosno sa Mišlenom, jer je njima poznata akreditacija i standardizacija bilo kog rada i bilo kojih procedura. Učinite da vas to prekinem. Šta podrazumeva to? To podrazumeva jasno napisane algoritme gde je definisano postupanje svakog aktera u lancu zbrinjavanja pacijenata. To je do sada bilo ostavljeno proizvoljnom tumačenju, ostavljeno bolnici da sama sebi prilagodi način postupanja zavisno od raspoloživih resursa. Međutim, došli smo do toga da mi jednostavno ne znamo kako treba da se postupa u odgovarajućim slučajevima, odnosno svako postupa na različit način. Retko imamo isto jednoobrazno postupanje dva lekara, kad je, na primjer, jedan problem u pitanju. Cilj je da svi radimo po istom algoritmu, da svi imamo iste kriterijume i da svi imamo iste procedure u svom radu. E, sada sigurno ne možemo svi da radimo identično, ali je cilj da svi radimo približno ušablonjeno, znači da imamo neki šablon. To u Srbiji je u začetku. Neke organizovanije bolnice imaju to makar zvanično urađeno, mislim, iznapisane te procedure, a da li ih postoje, da li ih provode u praksi, mislim, to je ovo drugo pitanje. Međutim, to je proces koji se od nas očekuje i koji će kad tad morati da se uradi, jer će pre ili kasnije neko uzeti da ovu oblast uredi u smislu kako je, na primjer, uređeno u drugim zemljama. Upravo to sam htio da vas pitam. U prosveti ne mogu da rade visoke škole, više škole, ako nemaju akreditaciju. Pa, verovatno je to tako, ali mislim, naša akreditacija i njihova akreditacija su potpuno različite. Ali mislim, kao instituciju akreditacije. Dakle, to će biti jako bitno i postavljam da ko ne udovolji tim kriterijima, neko će to sve proveravati, on će morati da nešto menja. Pa upravo ja tako, znači, upravo tako, mislim, jer ovaj prethodni period mi smo se dosta bavili unutarnjim proverama kvaliteta rada, imali smo dve eksterne provere kvaliteta, imali smo više poseta od strane zdravstvene inspekcije, tako da moram da se pohvalim da su te unutarnje provere rađene vrlo korektno i vrlo profesionalno, tako da su i inspektori bili zadovoljni. Ono što je bitno, ove eksterne provere kvaliteta, koje su u stvari profesorske provere, znači tu smo dobro prošli u oba slučaja, nisu nađeni neki propusti u radu naših lekara, ali nam je sugerisano šta bi trebalo da se promeni i šta bi trebalo da korigujemo u cilju da budemo bolji u narednom periodu. A kad vam to kažu pametni i svetski školovani ljudi, onda to treba prihvatiti kao dobronamerni savet. Tako da, indirektno su oni nama
da li do znanja da mi moramo da imamo procedure i opisane algoritme kako se postupa i u normalnim situacijama, kako u vanrednim, i ko kako dođe od inspektora, oni jednostavno pitaju jer vi imate napisanu proceduru za to i to. Da, da li ja kao novinar sad mogu da tumačim da je to vest, da ste ušli u proces akreditacije? A zvanično nismo ušli, ali će to sigurno biti dugoročna politika ove ustanove. Odluku će doneti stručni savjet sa direktorom bolnice zajedno. Znači, ta odluka treba da bude usaglašena u stručnom savjetu. To je naš interni organ koji se time bavi. I ja to smatram da moramo da uradimo vrlo ozbiljno, vrlo studiozno. Što vreme si ograničili kad bi to trebalo da... To će biti višegodišnji proces. Kada bi počeli? Još nemate... Počeli bi uskoro. Znači, počeli bi uskoro, makar da definišemo politiku i ciljeve. Negde mi bukvalno grcamo, preživljavamo, znači kadrovski nismo rešili postojeće uslove, tako da pre nego što uđemo u akreditaciju morali bi da imamo jasnu kadrovsku situaciju i znači da imamo dovoljan broj ljudi koji će da rade, a onda da govorimo o kvalitetu tog rada, ali negde nismo ograničeni i mogli bi da krenemo. Ako vas dobro razumem, na osnovu ovog uvida u ovo nepuna 13, ovo je prvi vaš stav i neki prvi pogled ka boljem, akreditacija, šta dalje? Pa sama ta... Od tih saznanja? Sama ta akreditacija će nas dovesti do bitno bolje kvaliteta i standarda u pruženju medicinskih usluga. Znači, jer ako se poštuje to što bude napisano, akreditacija podrazumeva i tehničke preduslove, akreditacija podrazumeva i prostorne preduslove, znači mi ćemo morati sve to da usaglasimo sa normativima i našim i svetskim, znači neće biti tu odstupanja od neke globalne priče. Vrlo smo mi blizu, samo treba staviti na papir kad su neki procesi u pitanju. Naprimjer, vrlo lepo funkcioniše zbrinjavanje akutnog koronarnog sindroma u našoj ustanovi. Tu imamo rezultate koji su odlični na nivou republičkih, pa i svetskih, znači što se tiče smrtnosti i komplikacija kod infarkta miokarda. I to neće biti problem staviti na papir kao proceduru, jer je uglavnom ljudi i ovako i onako poštuju bez postojanja te procedure, tako da samo trebamo to ozvaničiti, međutim imamo druge problematične stvari koje bi na taj način poboljšali.